Ja samo mogu da komentarišem moj rad, tuđi neću, da sve ovo što ste rekli govori o čoveku i o tim ljudima koji su bili. Bili su ljudi koji nisu u klubu po 5-6 godina, to su ljudi iz Tigra, znači, kažem, potpuno nelegalno, sazivaju neku sednicu, vidim u papire, delili su neke papire, to nije legalno, nije papira legalno. Papira bez pečata, bez potpisa, bez ičega. I mislim da nije u redu sa sve što je klub učinio za pojedince i ja smatram da je to nelegalno i ja samo sam hteo da se obratim, obratio sam se vama kao dugogodišnje, od početka ste sa nama, znate kako funkcioniše klub, sve... Sigurno jedno 200-300 prenosa direktnicom radio. I znate kako funkcioniše, znate šta sam pričao o tom čoveku, sve najbolje, ali sad, eto, vidite kakva je situacija. Ja, klub nastavlja da funkcioniše, samo sam želeo da obavestim javnost da je to sve nelegalno, da ti ljudi nisu članovi kluba, da nisu članovi skupštine i da nemaju nikakvo pravo da sazivaju u ime kluba bilo kakve sednice, znači nikakav sastanak u ime kluba. Mogu da sazivam? Mogu. Statutom kluba skupština broji koliko članova, koliko je njih bilo sinoć? Po statutom kluba prvi 53, 14 isključiti, juče bilo 11, oni nisu članovi kluba. Oni nisu članovi kluba, nisu članovi, imaju, bili su ljudi iz Tigra koji 5, 6, 7, 10 godina nisu u klubu. To je, mislim da je neka zabluda kod njih. Nije 4 godine, 5, bio je u Radničkom, bio je, ne znamo, dakle, ja ne, i ovi ljudi što, ja mislim, treba da razmišljaju svojom glavom, da idu negde grlom u jagode i to su sve ljudi koji su... To je sraman pokušaj, neljudski, nepošteno, nekorektno, 11 ljudi koji su mogli na ulici da to održe. Pa mogli su, možda su razgovarali i o nekog drugog, možda da smene Vučilić u Partizanu ili Čović u Zvezdi, mogu oni to isto da urade. Ista težina, znači to nema nikakvog efekta, niti mene, ja sam samo teo da se obratim, pošto došli su do mene priče da sam smenjen, da je niti je legalna, niti legalni sastanak, niti ti ljudi koji su bili su članovi kluba, još jednom, nisu članovi kluba i neka porazmisle i kad se pogledaju u ogledalo, porazmisle o svojim postupcima. Šta će dalje? Mi imat ćemo, zakazat ćemo mi našu skupštinu, gde ću ja da obavestim svoju skupštinu o ovim događajima i nastavljamo da radimo, i naš plan i zadalje je da radimo sa mladim igračima, da ako postoji šansa da radimo sa, ima liga do 17 godina, gde ćemo mi da pokušamo da skupimo igrače da se takmiče u toj ligi, ako ne, skupit ćemo igrače koji su prošli školu našu Radničkog 18-19 godina, koji su izašli sad iz omladinaca, iz kadeta, ne žele više da se bave fudbalom velikim, ovih što su bili nekada kod u školici, da se uključe u naš rad, pa odabraćemo 20-ak, 15-ak igrača zajedno sa ovim igračima koji su ostali u klubu. Ja moram da kažem, znači, da su ostali u klubu Rici Slobodan, Krstić, Pejčić, Mišić, igrače koji mogu igrači, da Jončić, da dadu dosta. Penčić, tako je, koji mogu da daju dosta klubu, da... Koji nisu pružili podršku Draganu Stankoviću. Nisu pružili podršku Draganu Stankoviću i ja, znači, trudit ću se da nastavi klub da živi i da radi kao što je do sada.